Pozdrav društvo. Dobrodošli na kanal Danijelina kuhinja i u moje malo carstvo. Društvo, ja ne znam šta se dešava sa YouTube-om, ali neki moji recepti naprosto nestaju. Šta se dešava ne znam, no zahvaljujući tome što nestaju recepti i vašim mnogobrojnim porukama u inboxu uglavnom, koje glase otprilike nekako ovako: poštovanje Danijela, jako mi se dopadaju vaši recepti, mnogi sam isprobala i svaki ispadne odlično. Imam jednu molbu, ne mogu da nađem vaš video u kom pravite marshmallow koji je bolji i od kuponog. Isprobala sam ga i odličan je, ali sam skoro htjela ponovo da ga napravim, a videa nema. I ne mogu da ga pronađem. Pokušala ja da ga pronađem, obzirom da jel, imam opciju da vidim i mnogo starije snimke, međutim, taj video je nestao. Zašto? Nemam pojma. U svakom slučaju, u tom videu pravim nešto što bi moglo da se nazove kao marshmallow torta. Jedina razlika između tog recepta i današnjeg je ta što ja danas imam kupon u koru. Prošli put je bilo u okruglom obliku, danas će biti u četvrtastom. Eto, to je jedina razlika. Dakle, sam oblik kao oblik i sama podloga. Prošli put je bilo najobičnija keks kora, a sad kažem, imam kupovnu koru. Eto, društvo, da ne bude zabune zašto ponavljam recepte, kažem, na zahtev vas, popriličan broj vas se javio u inbox, konkretno zbog tog kolača, zaista je jako jeftin i izuzetno lako za napraviti. Količina namirnica koju upotrebujete je minimalna. Vidjet ćete i sami u nastavku videa, a ukoliko želite da vidite i ostanite sa mnom, šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim novo video. A ukoliko neko želi da me kontaktira, već zna kako, broj Vibera se nalazi u opisu videa. Prijatno vam je još jednom bilo i uživajte. Kao što rekoh, broj namirnica koji nam treba je minimalan. Koliko imate napravljenu koru, odnosno kupovnu koru, dolazi u obzir najobičnija patišpanja, kupovna kora, kora za cheesecake, znači od keksa, možete koristiti običnu oblandu. Dakle, šta vam padne na pamet? Treba nam kora, treba nam jedna posuda u kojoj će cela ta naša priča da stoji. Posudu obložite sa prijanjajućom folijom i prijanjajuću foliju premažite uljem. Ne margarinom, ne šećerom, prezlama ili čim već, nego baš uljem. Ulje, zato što je cela smesa jako lepljiva i ulje će, zahvaljujući ulju, ta smesa će mnogo lakše da izađe iz kalupa. Treba će nam voda, želatin i šećer. To je sve. Eventualno, ukoliko želite neku dekoraciju gore, da to ne bude klot onako belo, možete uzmete prospete kakao, narendate čokoladu, stavite čokoladnu glazuru, možete ostaviti tako belo, sve je stvar izbora. Dakle, pre nego što počnemo bilo šta, šećer ćemo karamelizovati s vodom. Kako karamelizovati? Pustit ćemo naprosto šećer da se otopi u vodi. Imamo 600 g šećera i 180 ml vode. To možete promješati, ne morate. Samo pustite da toplota odradi svoj posao. Evo. Čisto da se sjedini šećer i voda i to ostavite da se šećer istopi u vodi. A ovamo sa strane, ja se nadam da neću previše upasti u kadar, treba nam ovako jedna veća posuda. Ja uglavnom uzimam ovu od miksera, jer u njoj radim. Samo da rasponim haos. Dakle, u posudu od miksera uzet ćemo ovako želatin i sipat ćemo hladnu vodu u njega. Dakle, želatin spremamo po uputstvu sa kesice. Nikakve nauke tu nema. Tamo lepo na kesici piše da treba da se iskoristi 5 supenih kašika vode na jednu kesicu želatina. Samo spojite ovako želatin i vodu i to promešajte. Evo. Ostavite da želatin odradi svoje, da se stegne. U međuvremenu će se i šećer otopiti
Pa idemo dalje. Evo ga društvo. Želatin je odradio svoje, stegao se, promešamo ga. U njega dodamo samo onaj sirup od šećera i vode. Vrejamo onako. Mešamo nešto kratko. Stavimo metlicu i počnemo da motimo. Primetit ćete u jednom trenutku da dobijate smesu vrlo sličnu balancima. Ja se izvinjavam ukoliko pari na sve strane, ali tako je što da se radi. Dakle, prvo na laganoj ovoj brzini, jednu 30 sekundi na ovako laganoj brzini i onda povećavajte brzinu i ostavite da se dobro umuči. Što vidite društvo, čas posla je to umešeno, odnosno umućeno. Skinemo našu lopaticu, to je poprilična gustina. Podsjeća na sneg od belanjaka kad se dobro ulupa. Ono što možete da uradite nije obavezno naravno. Ovu koru koju imamo premazat ću je sa sasvim malo, čisto da natopim malo, da ona ne bude suva. Jer nju ćemo staviti preko i upakovat ćemo samo da odstoji na kratko. Znači kad saspemo, kad istresemo naš manchmallow u posudu, preko manchmallow ćemo staviti koru jer ipak ne može sam da stoji. Kažemo, možete koristiti oblandu, možete koristiti kupovnu koru, možete napraviti najobičniju patišpanju, keks, koru, znači dolazi u obzir sve što vam padne na pamet. Ovaj kolačić je toliko izdašan s jedne strane i s druge strane toliko lak za napraviti da ne možete da verujete. Dakle, cela priprema traje toliko koliko vam treba vremena da umutite celu priču. Eto, jedino što bi trebalo da se povede računa, posuda u kojoj on odmara jedno vreme u frižideru, trebalo bi da bude obložena prijanjajućom folijom, a ta ista prijanjajuća folija da bude premazana uljem, da bi to moglo posle lepo da se izvadi. Evo, koru sam nešto malo kobajagi natopila. Ovo je sad još uvijek toplo, no može da se radi. Samo ćemo istresti u našu posudu. Rasporediti to od ivice do ivice. Ja se nadam da kamera hvata šta radim, uopšte nisam pogledala kako izgleda ugao. Evo ga. Možda je ovaj plevčić i mali za ovako nešto. Dakle, to samo rasporedimo. Dobro. Utisnemo u sam ovaj plevčić da nema onih čepova vazduha. Evo ga. I na sve to samo stavimo koru. To je to. Ostavite da malo stane, jer ovo je poprilično toplo još uvijek. Ostavit ćemo da stane na kratko. I prećemo na služenje. Evo, ova kora je nešto, kao što vidite, za nijansu veća od ovog plešića. Ne beri brigu, ništa to nije strašno. Evo ga. Kažem, sad ćemo ostaviti da se to malo prohladi, pa ćemo da vidimo, nema tu nikakvog preseka, ali ajte da ne kvarimo tradiciju. Evo ga društvo, naš kolačić je odstojao, ja sam stavila ovako tacnu preko svega, i ajte sad da vidimo koliko je upalilo to što smo stavljali ovu foliju. Evo ga, eto to je to što sam rekla zašto treba da bude folija. I pogledajte,
Samo uzmete i povučete. Da bi nešto ostalo na njoj, pošto ću ja da izrendam čokoladu, malo ću pokosim ovako običnom vodom, samo da malo bude gore vlažno. Uzet ću ovako malo čokolade, ću da izrendam gore, čisto kao neka dekoracija da dođe, kao što rekoh, nema potrebe, ali eto, bude lepše. Evo ga. I naš kolačić je spreman za serviranje. Ono što morate da imate u vidu, to je da nož kojim sečete uvek naujite. Uzmete na onu metlicu kojom inače natapate i premazujete recimo jajetom kad radite. Evo. Pouljite to, nož, da ne bi previše vukao za sobom ovu smesu mančna lova, da može lepo da se seče. Evo. To je to. Kao što rekoh, nema ovdje nekog preseka. Evo, pogledajte. Evo ga. Nema tu bog zna kakvog preseka. Dole je kora, sve je belo. A ovo je ispalo pravi manchmallow, baš onako gumast, kako smo naučili u radnjama da bude. Evo. I to je to. Vidjeli ste sami da je vrlo lako, prosto i jednostavno. Broj namirnica je izuzetno mali, ali količinski ne treba mnogo. Ne znam što da vam drugo kažem, osim ukoliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim novo video, a ukoliko neko želi da me kontaktira, već zna kako. Nalazi se u samom opisu videa. Prijetno vam bilo i uživajte!